Raška, zdravo Raška. Zdravo, Rešo. Jesi odmorio? Pa evo, malo. Ja nisam znao i nisam mogao sebi da oprostim. Mada sam nešto, da li je neki stomašni virus, da li od nedelje na ovamo i više ležim nego što pokušavam da nešto radim. I onda sam čuo i oko šest obalio i gledao arenu sve do ponoći. Raške, ako sam prošli put bio zadivljen, e sad posle ovoga sinoć, ja još uvijek tražim pravu reč da objasnim kako je moje raspoloženje bilo, moje osjećanje, a kako li je tek vama bilo. Hvala Nešo, pa eto, mi smo se prijavili za taj turnir, bili u toku prošle nedelje, međutim, nažalost, Gagin otac je preminuo pre dva dana, tako da smo imali to jedan težak da kažem, udarac i slučaj. Sahrana je bila utorak u Vrnjačkoj banji, tako da smo putovali. Bilo je negde izvesno da otkažemo taj turnir, i međutim Gaga je insistirao da odigramo taj turnir. Tako da smo eto, otišli. Iskreno da budem, jako smo bili umorni. I istrpljen. Raške, samo malo, Raške, puklo je. Ne. Jako smo bili umorni tu. Da, jako smo bili umorni, iscrpljeni i eto, potreseni zbog svega toga. Međutim, eto, smogli smo snage da odigramo taj turnir. Iskreno da budem, nisam imao nikakve očekivanja s obzirom na celokupnu situaciju. I Sale Nikolić nam je bolestan. Ali ajde, skupili smo snage da to odigramo to. Zvao sam Pendu da dođe da nam pomogne. Dečko, stvarno, svaka čast, svaki put je rado prihvatio naš poziv. Penda. I došlo je korak po korak na turniru. Eto, ređale su se pobede, neki taj poseban naboj emocija zbog svega što se izdešavalo i nekako smo zanemarili taj umor i smogli snage da odigramo taj turnir do kraja, koji nije bio ni malo lak. Bilo je dosta inostranih ekipa, bile su tri španske ekipe, bila je opet reprezentacija Azerbejdžana, Partizan, Krupanj, UB, znači jedan izuzetno težak... Podgorica dve ekipe. Tako je, Podgorica dve ekipe. Međutim, eto, odvijalo se onako kako smo mi priželjkivali. Išlo je kako treba, sve što se tiče same igre. Penda se uklopio, pomogao nam je. Tako da smo na kraju ostvarili taj rezultat, prvo mesto, još uvek, da kažem, nekako, ne znam kako bih vam rekao, presrećan sam s jedne strane, s druge strane, eto, i dalje ta neka tuga, žal, sve to pomešano. Ali dobro, mislim, nastavljamo u nekom dobrom ritmu, dobro igramo, što je bitno, borimo se jako, zaista, ova ekipa po meni ima ogroman potencijal i drago mi je da, eto, srećujemo i ljudi iz Pirota, vidim da prate, javljaju mi se, što je jako dobro. I bitno mi je to da ljudi shvate da koliki napor ulažemo u celu ovu priču, da Pirot prezentujemo pre svega kao sportski grad, da nateramo te klince koji su dole, koji igraju basket, da ima nade za svakog, da mogu da naprave ekipu, da se takmiče, tu smo i mi. Da im budemo uzori, da jednostavno ne sede kući, da ne gube vreme, nego da izađu napolje, na ulice, na koševe, da treniraju, da igraju košarku i možda jednog dana uz neku našu, da kažem, pomoć i ceo naš trud postanu i oni vrhunski u ovom sportu. Raške, s obzirom da eto, ja imam slobodu da kažem da smo se ti i ja nekako razumeli ljudski i da se razumemo u svakoj reči.
razmišljam o nečemu što može jednog dana da bude dobro, a to je ta nekakva akademija, taj nekakav kamp, nešto u Pirotu, jer sa tom decom bi radili ljudi, reći ću ljudi, ne sportisti, koji su bili prvaci sveta, koji su primjer po svom ponašanju, koji su idoli, da na neki način posejete neko novo seme, jer ruku na srce, basket 3 na 3 osvaja svet. Nema ko više da ne igra. Vi niste više takmičenje na ulici, takmičenje drugara. Ovo su poluprofesionalne ekipe. Vi prvu utakmicu ste odigrali, molim te, kaži im kada, a kad poslednju. Pa, konkretno na ovom turniru prva utakmica je bila 15 do 12 popodne, završili smo u 15 do 12 uveče. Znači, 12 sati smo bili na terenu, mislim. Neke vanljudske, vanljudske napori, izuzetno je teško sedeti, a kamoli igrati po suncu, vetru, promjeni vremena, ne, ono, od plus 20 do 10 stepeni. Ali dobro, mislim, sve to na kraju čeliči nas kao ljude, naš karakter. Što se tiče samog kampa i svega, to je ideja, neka bude moja i tvoja ideja. Ti i ja smo prvi započeli onu priču da budete Pirot, a ne Zemun, sećaš se, pa je to bilo stidljivo da bi na kraju posle toga se i uradilo. Nadam se da ćemo i ovo. Ja imam veliku želju da recimo da se održi taj kamp i da se pre svega jedan turnir napravi u Pirotu, da bi ljudi mogli uživo da vide, kao što si ti prošli put uživo gledao i video šta je to zapravo, da to nije basket ispred zgrade, da je to jedan izuzetno profesionalan sport, da ljudi ulažu ogroman novac, da se mi borimo sa nacionalnim reprezentacijama, sa ozbiljnim ekipama koji imaju ozbiljne sponzore iza sebe, jedan veliki trud. Volio bi ljudi da vide, stvarno bi, mi je to jedna želja i daću sve od sebe da u nekom periodu narednom Piro dobije standardna turnira kategorije. Da... Ma ja sam razgovarao, Raške, rekli su koliko para treba za oni što postavljaju, koliko za ovo. I prosto nisam imao snage da bilo kome kažem, ali se pitam, ako je babušnica bila spremna da to uradi i da se igrate u babušnici, ja spustam glavu dole i neprijatno mi je da kažem da sam Piroćanac ako babušnica to organizuje, a ekipa sa imenom Pirot hara po svetu. Pa dobro, da. Mislim, neka je babušnica, ništa ne kažem. Neka je babušnica, neka je Bela Palanka, neka raste svuda, ali ajde u Pirotu ako imamo Rašketa, Duleta, Pendu, Gagija, Saleta. Jeste, mislim. Svakako vidim da je i Dika igra dobro, da je da. Dimovski igrao dobro. Jeste, odličan je Dika je u reprezentaciji, mislim, biti u reprezentaciji u bilo čemu je velika stvar, kamoli u jednom sportu gde ogroman broj ljudi igra taj sport, mislim, svako dete na ulici igra basket, mislim, biti reprezentativac je velika stvar i svaka mu čast. Nama je drago da smo uspeli da njega aktiviramo, da i Uglješa Radulović je bio na širnom spisku, isto Piroćana s dečkom, mislim, to je velika stvar za jedan grad. Ja sam svestan da mi idemo dobrim putem i da će biti sve više i više dece i sve više i više pogleda uprtih ka Pirotu, što se tiče same basketaške scene, koja uopšte nije mala, mislim, olimpijski je sport. Velika je to stvar za jedan grad i za Beograd je to veliko, a kamoli za Pirot. Upravo tako. Pa je do 1000 puta se juče od 12 do 12 čulo Pirot, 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 Pirot. A još kad su ljudi videli vas koji igrate za Pirot, to je već bilo nešto više od toga. Raške, šta imamo sledeće? Pa mi ovaj vikend, ono, već je došlo vreme i mi ćemo odmoriti ovaj vikend s obzirom na celokupne okolnosti i na umor i na sve što se dešavalo. O sledeći vikend ćemo pažljivo izabrati da vidimo šta ćemo odigrati i onda nam sledi jedna ozbiljna priprema za taj challenger koji je svetskog nivoa, dolaze najjače ekipe iz sveta, bit će
Amsterdam, bit će U, bit će Liman, bit će Riga, to su sve prvih 7-8 ekipa će biti sa sveta, će biti na tom turniru, tako da čeka nas jedna paklena borba i da ukrstimo koplja, što se kaže, sa najjačima na svetu. Kad je to? Kad je turnir? 3. i 4. jun u Novom Sadu. Ajde da razgovaramo sa gradonačelnikom da napravimo ponovo tu neke pripreme, trodnevne, četvrodnevne, vidim da su vam dobro bile došli. Da, pa može, mislim, nama prija nam da dođemo malo, da se izolujemo, da budemo zajedno, pogotovo u Pirotu gde je sve prelepo, mirno, onako baš kako treba za jedan mini ciklus priprema, tako da što da ne, možemo da isplaniramo da dođemo isto tu da se spremimo. I da odigramo jednu revijalnu utakmicu, a dovedemo nekoga. Pa naravno. Baš, recimo ove Sokobanja, oni su to zvenišnije. Raške, zaustavio sam te u kolima, hvala ti lepo, ljubi porodicu, Gagi još jednom izjavi saučešće, Duleta nisam našao, naću ga uživo sigurno, Saleta takođe pozdravi, sve najbolje, preneću ovo Vladanu Vasiću i nadam se da ćemo se videti veoma brzo. U Pirotu je prelepo vreme. Hvala puno, Nešo, na tebi i čujemo se. Raške, pozdrav, majstore, čao. Ćao, Nešo, čao.